Dobrodošli u 7 na N1. Ja sam Jovana Štetin Lakić i ove nedelje za vas biram najupečatljivije događaje i možda najsmešnije izjave u nedelji za nama. Nikad gore, nikad teže, nikad opterećenije bolnice. Sistem je napregnut do krajnjih granica. A Dragan Marković Palma poziva na primirje sa virusom. Ajde da ne pričamo 20 dana o koroni i o vakcinama. Skupština Srbije usvojila je budžet za 2021. godinu, provlačeći Dragana Đilasa po padežima. Dragana Đilasa. Dragan Đilas. Dragana Đilasa. Gospodin Dragan Đilas. Dragana Đilasa. Ostanite sa nama do kraja i vidjet ćete kako su se od Džeja Ramadanovskog oprostili u kafani, kako na Dorćolu, a kako violine. Svakog dana oko 50 preminulih i između 5 i 6 hiljada novozaraženih. I u svakom pogledu sve dramatičnije izjave onih koji su zaduženi da epidemiju drže pod kontrolom. Ne želim da dajem nikakav ni pesimizam ni optimizam. Pa mi smo u vrlo teškoj situaciji. Sistem je napregnut do krajnjih granica. Dominiraju pacijenti više sa teškom kliničkom slikom nego sa srednje teškom. Naše kapaciteti nikad nisu bili popunjeniji. Povodom nikad gore situacije sastao se krizni štab kako bi doneli odluku o novim merama, a u vezi sa eventualnim dolaskom ljudi u Srbiju za vreme praznika. Sednica je završena i bez odluka i bez izjava za medije. Ipak će sve biti ozvaničeno u ponedeljak, jer gde žurimo? Predlog mera za predstojeće praznike imaju Ujedinjeni protiv COVID-a. Veoma oštre i restriktivne mere zahtevaju, ali verovatno bez uticaja na zvaničan krizni štab. Od slave Svetog Nikole, Nove godine, Božića i periodu kada će dosta ljudi doći u Srbiju, da se ti svi ugostiteljski objekti zatvore, to je 3 nedelje. I treća stvar je da se napravi zabrana kretanja za tih 12 sati Nove godine. Bez restrikcija, ni nova COVID bolnica u Batajnici neće biti dovoljna da primi sve pacijente. A kakva je situacija tamo od kada su prošle nedelje otišle kamere? Saznali smo ni manje ni više nego iz poruke rođake Nenada Čanka. Poruka glasi: propast. Žrtvovani smo i mi i pacijenti. Sem kreveta nema ničeg, ni lekova, ni sistema za infuziju, ne rade kompjuteri, nema ni papira, ni olovaka. Nema ničeg sem nas, kreveta i 80 sinoć primljenih pacijenata. U petak se otvorila naša bolnica i prvi pacijent je stigao posle 17 sati u našu bolnicu. Niko nije mogao da se nada da će iste noći i noći naredne da stigne 80 teških i preteških ljudi. Ne mogu da vas lažem, taj jedan deo zgrade u kome mi radimo je završen. Ovaj drugi deo zgrade koji će se postepeno puštati u rad se još uvek radi. Ni prva nije gotova, a već stiže druga. Narednih dana trebalo bi da bude otvorena još jedna u Kruševcu. Baš ovakva kao predsednikova torta, koju je dobio od izvođača radova. Da situacija nije kakva jeste, možda bi i bilo slatko. Čekajući nove mere, dočekaćemo vakcinu. Ili ne, stižu li ove godine, koja traje još 18 dana? Ili ne, nijedna još uvek nije odobrena, ali predsednik je tako obećao. Sada smo preko COVAX sistema obezbedili za kraj ove i celu narednu godinu 1.800.000 doza. U ovom trenutku izgleda da će biti reč o Pfizer, BioNTech vakcini. Ja sam juče imala razgovor sa jednim od proizvođača vakcina koja će uskoro biti registrovan, mislim, i pri Evropskoj uniji. Do koga smo jedva došli kao zemlja, koji je rekao da možete da dobijete vakcinu od nas u četvrtom kvartalu 2021. godine, do tada smo već prodali sve naše vakcine.
Sa Pfizerovom ispostavom u Beogradu dogovorena je isporuka svih 1,8 miliona doza vakcina Srbiji tokom 2021. godine. Da li će ova količina biti isporučena prema planu koji je predviđen, niko ne može da garantuje, ali se nadamo da ćemo dobiti dovoljno vakcina za postizanje kolektivnog imuniteta. Republika Srbija će, kao što i predsednik Aleksandar Vučić najavio i obećao i kao što sam ja o tome pričala, biti, da potvrdim i danas, biti jedna od zemalja koja će dobiti prve vakcine protiv koronavirusa. Kada sam govorila o tome da je jedna kompanija rekla, kada smo razgovarali sa njima, možete dobiti tek u decembru 2021. godine, to je tačno, ali to je jedna kompanija. Mi razgovaramo sa svim kompanijama. Dok mi razgovaramo, drugi vakcine i primaju. Od ove nedelje, najstariji građani Velike Britanije. 90-godišnja žena iz Severne Irske prva je osoba koja je dobila vakcinu protiv COVID-19 kompanije Pfizer-BioNTech u Velikoj Britaniji. Margaret Kennan, koja sledeće nedelje puni 91. godinu, rekla je da je to najbolji rođendanski poklon ikada. Mislila sam da je šala da će početi od mene. Nisam verovala. Ali sretna sam što se tako dogodilo i nadam se da će to pomoći i drugim ljudima da se otarasimo ove strašne napasti. Zbog strašne napasti, ekonomije gotovo svih zemalja na svetu su u problemu. Ali ne i srpska. Za nju zlatna medalja. Mi smo mogli nekada da osvojimo zlatnu medalju u košarci, odbojci, rukometu, tenisu, ali u rastu BDP-a nismo nikada, ali mi verujemo da u naredne, od ove godine i još dve godine najmanje, a verujemo i više od toga, možemo da napravimo takav rezultat. Ne kaže to samo Siniša Mali, to kaže i Međunarodni monetarni fond, to kaže i Evropska komisija i kada vas pitaju koliko su te mere bile opravdane, imajte bar jedan podatak u glavi, a to je da će Republika Srbija, da će naša zemlja ove godine imati najmanji pad BDP-a u celoj Evropi. Setimo se samo da kada je Dragan Đilas bio na čelu Srbije, da kada je Dragan Đilas vodio i upravljao javnim finansijama, ne samo da se kasnilo sa usvajanjem budžeta za narednu godinu, već smo predlog zakona o budžetu za svaku narednu godinu usvojili gotovo poslednjih dana decembra. Nikada više novca nego naredne godine nećemo uložiti u kapitalne investicije, u zdravstvo, zdravstvenu infrastrukturu, putnu infrastrukturu, železnicu, dakle sve ono što podiže kvalitet života građana Srbije i što prosto gura naš BDP napred. Za vreme Dragana Đilasa mogli smo samo da sanjamo o predlogu zakona o završnom računu, zato što nikom nije padalo na pamet da informiše građane gde se troši državni novac, odnosno novac građana Srbije. Ne odustajemo od cilja da do kraja 2025. godine prosečna plata u našoj zemlji bude 900 evra, prosečna penzija 430 evra. Gospodine ministre Mali, ja moram da kažem, vi ste za mene najbolji ministar financija u zadnjih 20 godina, nemam vremena da obrazlažem. Financial Times, najugledniji finansijski magazin, nas je proglasio brojem jedan u svetu. To vam dovoljno govori koliko se Srbija promenila. Ali postoji ljubomora, ministre. Ljubomora, zašto smo mi tako uspešni? I zato stalno nešto mi kao navodno smetamo i Hrvatskoj i Crnoj Gori i Makedoniji s vremena na vreme, a nikog ne diramo. Samo zbog našeg uspeha. A znate li ko je motor realizacije modernizacije Srbije? Poštovani građani znaju, ali politički protivnici ne znaju ni Đilas. Pa gospodin Aleksandar Vučić je motor ubrzane modernizacije Republike Srbije. U tom smislu, on je veliki naš vladalac, reformator, graditelj i branitelj svih građana Republike Srbije, bez obzira na veru i naciju. Ovako je inače zvučala rasprava o budžetu za 2021. godinu. Budžetu ili Draganu Đilasu? Svejedno. Razlika između vremena kada je Dragan Đilas bio na vlasti i vremena Aleksandra Vučića je najblaže rečeno ogromna. Pa da krenemo.
U vreme Dragana Đilasa je preko 600 miliona evra državnog novca završilo na račune Đilasovih preduzeća, dok u vreme Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke preko 600 miliona evra državnog novca isplaćeno je građanima Srbije, i to svakom punoletnom građaninu po 100 evra, dok je Dragan Đilas topio oružje naših očeva i dedova, Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka opremaju vojsku najsavremenijom opremom. Takođe, za vreme Dragana Đilasa, samo su njegov brat Gojko i Dragan Đilas kupovali stanove za sebe. Za vreme Dragana Đilasa samo su oboleli od dve retke bolesti mogli da se leče u inostranstvu. Činjenica je da je danas sve mnogo bolje nego pre 7,5 godina. I zato razumem ogromnu dozu nervoze i kod Dragana Đilasa i kod njegove takozvane elite. Da ne govorimo o kulturi. Dakle, za vreme Dragana Đilasa snimljeno je oko 50-ak serija, dok za vreme Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke blizu 90. Dok je Dragan Đilas zatvarao muzeje po Srbiji, Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka su obnovili Narodni muzej u Beogradu, otvorili su muzej iluzija. Nisam sigurna da je plan bio pomenuti inače privatan muzej iluzija, ali tako je na kraju ispalo. Ako vam je dosta Dragana Đilasa, ne menjajte program, ali ima još. Verujte mi, moji uvaženi narodni poslanici, Srpska napredna stranka, naša poslanička grupa Aleksandar Vučić za našu decu, nema dovoljno minuta koliko Dragan Đilas ovde ima imovine, tako da ću se truditi da budem što brži, neka ću možda i preskakati neke lokacije u cilju da završimo danas. Dakle, stan u Siminoj ulici od 91 kvadrat. Ovo je sramota, ovo što sam ja ovde vama danas pročitao. Hvala gospodine Pajkiću i čestitke na vašem prvom izlaganju u Narodnoj skupštini. Čestitke od mene u tom smislu za sve vas koji ste hrabri da u ime svoje generacije kažete ono što mislite u parlamentu Srbije, jer je to važno čuti i jer vama pripada ovo sutra u koje svi verujemo da će biti bolje. Jasno je da vi odlično radite svoj posao, a sve ono što sada udara na vaš mladi politički autoritet samo treba da vam potvrdi da odlično radite svoj posao i da ne treba da odustajete od toga. Dragan Đilas. Gospodin Dragan Đilas. Dragana Đilasa. Dragana Đilasa. Dragana Đilasa. Sada ja sa ovog mesta pitam Dragana Đilasa i njegove lokalne partnere na Kosovu i Metohiji, pritom ne mislim na one partnere iz Prištine sa kojima već 20 godina druguje i sa kojima već 20 godina gradi svoju politiku i sa kojima ima jedini zajednički cilj, a to je svrgavanje Aleksandra Vučića i ubistvo njega i njegove porodice. Ta politika se meri u hektarima, odnosno meri se u bogatstvu, odnosno nekretninama, u hektarima, sopstvenih hektarima Dragana Đilasa. Sve ovo je tokom nekoliko dana emitovano na drugom programu Radio Televizije Srbije. Ali nedovoljno krupno da naprednjaci budu zadovoljni. Marko Atlagić, profil jednog primitivca. Ponoviću, pošto kamerman ne želi da ovo uveliča. Marko Atlagić, profil jednog primitivca. Drugi mediji, ali takođe pod kontrolom Dragana Đilasa, kaže dno. Izvesni, sad ste izvesni, profesore, niste više Atlagić, sad ste izvesni. Atlagić napao glumicu. Da li postoji bilo kakva odluka kojom su narodni poslanici iz poslaničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu cenzurisani na javnom servisu? Danas, upadljivo, svaki put, apsolutno svaki put, kada bilo ko od narodnih poslanika iz poslaničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu podigne bilo kakav papir, želeći da nešto pokaže, istog sekunda menja se kadar, tako da ne bude prikazan sadržaj. Dakle, prelazi se na široki plan, to se možda najbolje videlo tokom izlaganja narodnog poslanika Aleksandra Markovića, sa kojim su se bukvalno trkali ljudi koji rade tehnički prenos.
nisu bili ljuti samo na kamermane RTS-a, već i na članove Fiskalnog saveta, od kojih se u Skupštini ove sedmice mogla čuti jedina kritika na račun aktuelne vlasti. Er Srbija je od 15. do 19. za koje imamo podatke, iskazivala knjigovodstvenu dobit, ali ako bi se sklonila dotacija države, Er Srbija je stalno beležila minus od 15 do 20 miliona. Fiskalni savet je u svom izveštaju o budžetu za 2021. godinu Er Srbiju upomenuo tačno 80 puta. Tačno 80 puta. Dakle, samo da vidite nivo opsednutosti jednom kompanijom. Da li je pandemija uzrok svih problema u poslovanju Er Srbije? Sa znakom pitanja. Je li ovo seminarski rad? Šta je ovo? Pavle, predstavlja Dragana Đilas. Ne razumem odakle tolika potreba ljudi samo da uništimo ono što je naše. I pre neki dan je ministar Mali rasturio sve tvrdnje u param parčad Fiskalnog saveta oko Er Srbije. Oni više nisu imali reč da kažu po tom pitanju. Nisu ni saradnici Siniše Malog imali reč da kažu kada se Dragan Marković Palma obrušio na jednog od njih. Čovek koji inače kaže da zbog koronavirusa ne smeju da nam presednu praznici. Ministre, taj gospodin koji sve vreme priča, mora da ćuti kad ja pričam jer danas, kao kad završiš dva fakulteta posle mog govora, gospodine, ne znam kako se zoveš. Jete tako učili isto kad neko priča, a pričam zbog vas koji ste tu došli, da ti pričaš neku svoju priču. Čekaj pa ćeš onda na osnovu mog govora doći do zaključka i nešto pametno da čuješ i da naučiš. Zahvaljujem na klimanje glavom, znači da sam u pravu. Sveti Nikola prvo, pa katolički Božić, pa ide Nova godina, pa srpski Božić, pa Sveti Jovan. I ako treba ljudima da presedne sve to, ajde da ih pustimo na miru. Kao oni koji ratuju, kaže, potpisali smo primirje, ne ratujemo 15 dana. Ajde da ne pričamo 20 dana o koroni i o vakcinama. Posle svega što ste čuli, ponovo će vas ubeđivati da je Skupština mesto kvalitetne rasprave, doduše istomišljenika, i da oni rado prihvataju kritiku. Da, kada dolazi od Aleksandra Vučića, putem Twittera i uživo u programu. 26. januara 2020. Vi izjavite, rizik za Srbiju mali koronavirus se ne prenosi ubrzo. 26. februara 2020. Imate, kaže ovako, koronavirus, isto je njegova izjava, koronavirus je bolest sa kojom možemo se nosimo bez ikakvih problema, običan grip je opasniji od koronavirusa. 21. marta, ovako se brzo ni umiralo ni od SARS-a, ko ne može da veruje šta se dešava, najveći problem što mnogo od toga ovom virusu ne zna. Vidim da je i predsednik Aleksandar Vučić u tom kontekstu, izgleda da ne shvatam ulogu doktora Kona, kaže, izvinjavam se doktoru Konu, Aleksandar Vučić i kriznom štabu zbog napada koji dolaze i iz stranke koju vodim. Izvinjavam im se jer to ničim nisu zaslužili. Nažalost, u Srbiji se najmanje ceni odgovornost, a da pobedimo politikanstvo i neozbiljnost, bit će nam potrebno još mnogo vremena. Kako vidite ovu objave predsednika Vučića? Ja nisam napao gospodina Kona. Ja sam izneo neko kritičko mišljenje. A gospodin Kon je jedan od naših, ne jedan, nego sigurno naš najbolji epidemiolog. Definitivno najbolji epidemiolog. Đukanović sluša Vučića, a Goran Vesić gleda N1 televiziju. Kako drugačije objasniti naprasnu odluku da aparati koji prečišćavaju vazduh ne završe na adresi Skupštine grada? Neverovatno da su shvatili borbu protiv zagađenja kao borbu da imaju čist vazduh u svojim kancelarijama. Ja ću podsjetiti da su ta dva uređaja će biti plaćena 6.300.000 dinara. Ako već treba da se troši novac na prečišćivače, to treba da bude tamo gde su deca i gde su bolesni, dakle vrtići, škole i bolnice, nikako gradska uprava. Pošto vidim da se prave prilozi, da je to sada strašno što neko želi da zaštiti zaposlene ili koji dolaze u Skupštinu grada, ja sam danas odlučio, naložio sam sekretaricu za opšte poslove, da se ta dva aparata kupi, da se ustupe beogradskim vrtićima. I mi ćemo ta dva aparata staviti u beogradski vrtić.
Vesić se predomislio, ali kraljevački većnici neće. Oni su tokom epidemije odlučili da sebi povećaju plate za 40%. Kada je počela ova pandemija, čuo sam da ljudi ostanu bez ukusa, bez mirisa, ali nisam čuo da ostanu bez stida. A ovi naši su otprilike baš najteže pogođeni, oni su baš bez toga ostali. Kada biste naše te ljude koji su u nesreći ovako ponašaju uporedili sa onim izrazito istorijski lošima, to bi bili ljudi koji dođu do logora i kada je svima loše i svima neizvesno i svi strahuju, a oni se izbore da budu kapoji ili da budu oni koji kutlačama dele hranu da bi sebi mogli da udele koliko im je potrebno. Za to vreme prvi čovek kraljeva crta i računa, potpuno nesvestan šta je izgovorio. 6.000 ljudi, razumite, 6.000 ljudi je dobilo posao, 6.000 ljudi radnih mesta u Kraljevu je otvoreno za samo 4 godine. Jer to nije uspeh? Naš uspeh pokazuje i to što je 6.000 građana više na lokalnim izborima 2020. godine dalo poverenje Srpskoj naprednoj stranci. I svi ti zaposleni su Terziću pomogli da i u drugom mandatu vodi grad Kraljevo. U Crnoj Gori kadrovska kombinatorika tek počinje. Prvo je izvršena zvanična primopredaja vlasti između bivšeg premijera Duška Markovića i novog predsednika vlade u Podgorici Zdravka Krivokapića. Na Twitteru je objavljeno da je taj susred potvrda demokratskog sadržaja, zrelosti i odgovornosti koju baštini crnogorska politika. Još aktivniji na Twitteru je bio novi potpredsednik vlade Dritan Abazović, istovremeno zadužen za bezbednostni sektor. On se doskorašnjem direktoru Agencije za nacionalnu bezbednost i direktoru Uprave policije zahvalio na saradnji uz, kako kaže, dogovor da više neće obavljati ove funkcije. Još jedna od najvažnijih vesti ove nedelje je oproštaj od pevača Džeja Ramadanovskog, koji je pre tačno 7 dana u Beogradu preminuo u 56. godini života. Upalite za mnom sveće, kao da me nema, i onako duša moja odavno je njena, puklo mi srce. Voda je odstakla, put do njenih usana je prečica do pakla. Nedelja i svi ste tu, to bi bilo sve u ovo nedeljnoj emisiji 7 na N1. Za tačno 7 dana najvažnije događaje sedmice za vas bira Maja Nikolić. Ostanite uz N1. Doviđenja.